Veliki pozdrav Biljana, evo nas u holu Doma vojske. Ja nisam imala prilike da prošetam ovih dana zbog toga što sam bila na drugim uključenjima i radili smo nešto drugo, ali naši gledalci su mogli da vide kroz informativne emisije kako, da kažemo, izgleda osnova ove sjajne postavke koju organizuje kompanija Tiger Tires. Eto, naši gledalci su, da kažemo, pred ovo uključenje i mogli da čuju, tačnije i vide segmente sa ove izložbe, sa ovog dešavanja velikog koje traje već nekoliko dana, samo da kažemo da se ova izložba zvanično zatvara večeras. Svi koji nisu imali prilike da vide šta je ono što, da kažemo, mimo radnog mesta rade zaposleni u kompaniji Tiger Tires, moći će to da urade od 17 do 21 sat još danas, a mi i ovog jutra predstavljamo mlade, talentovane ljude koji, pored onoga što rade na svom radnom mestu, bave se umetnošću, slikaju, pišu. I ovo je dobra prilika, u stvari, da negde javnosti predstave upravo svoj talent. Najpre ovog, da kažem, u ovom uključenju razgovaramo sa Dušanom Antićem i Milom Kuznjicovom. Dobro sam, je li tako, akcentovala? Najpre ćemo dami dati prednost. Mila, da čujemo na kom radnom mestu ste zaposleni. Ja sam inženjer u sektoru razvoja proizvoda, grupa za mall design i bavim se izradom tehničke dokumentacije za izradu kalupa. Ali ste se ovoga puta predstavili, jel tako, kroz muziku i kroz pesmu. Naši gledalci su to mogli da vide. Je li bilo dileme kada je krenula cijela ova organizacija, da li da se predstavite, da kažem, u tom svetlu? Ne, nije bilo uopšte dileme, zato što je ovo prilika divna da se na neki drugi način predstavim kolegama i da izađemo iz onog radnog okvira i da nas vide kroz neki drugi kontekst koji je u mom slučaju muzika, zatim poezije, slikanje. Pretpostavljam da je bilo pohvala ovih dana. Jesu bile možda neke kolege iznenađene? Pa jesu, većina kolega me ne zna privatno, tako da su svi bili prijatno iznenađeni time što znam da sviram i kako peo. Odlično, da čujemo Dušana, mada naši gledalci Dušana znaju i u stvari on se negde javnosti predstavi u stvari kao frulaš, ali koliko dugo radi u Tiger Tiresu? U Tiger Tiresu radim oko godinu dana na završnoj kontroli TC2. Ovoga puta se predstavljate, Dušane, kao frulaš, je li tako? Frula je nešto što je, kažemo, deo naše tradicije. Malo je onih koji negde neguju, u stvari, ne samo ove instrumente, već i to muziciranje. Pa frula kao naš, da kažem, tradicionalan instrument je u poslednjih godina sve više i više svirani i sve više mladih ljudi počinje da interesuje frula kao instrument i da žele da sviraju. Jesu bili iznenađene kolege vašim umećim? Da, dosta kolega i znaju da se ja time bavim i baš su bili oduševljeni mojim i Milinim nastupom. Gde se traži inspiracija? Evo pitanje za oboje. Pa recimo, meni je inspiracija za sviranje u prijateljima, porodici, i neki događaj koji izazove određenu emociju kao što je sreća, razočarenje ili tuga. Nadam se da ćemo imati prilike i posle ove, izvinjavam se, i posle ove izložbe da vas čujemo. Dušane? Pa ja mogu da kažem, inspiraciju dobijem na svakom mestu gde je dobra atmosfera, gde je dobro druženje, čak i na poslu muzika mogu da kažem da nekad i daje dodatnu energiju kada se radi. Lepo je to čuti, hvala vam. Mi se sada, da kažemo, negde pripremamo za našeg sledećeg sagovornika i on je negde dobro poznat pirotskoj javnosti, možda nekom užem krugu ljudi koji voli poeziju, koji voli lepu reč, Andrija Stanulović, nema tremu, je li tako? Uglavnom nema, tako. Dobro jutro i s moje strane. Andrija, je li u pripremi nešto novo najpre da čujemo? Pa ja se nadam da će ovo 2020. eto biti u znaku jedne nove knjige, pošto je krajnje vreme za nju. Je li bilo sada u stvari novih pesama prezentovanih nove ili onaj stari opus, to je ono što si radio do sada? Ja ću preći sada na ti, potpuno opravdano, zato što smo predstavljali u stvari ono što ti radiš tokom prethodnih godina. Ja sam ovde izložio jednu novu pesmu, ali vidim ovde po zidovima da su oštampane one stare, razumem da se ljudima još uvek dopadaju i to je sjajno kod umetnosti što nema rok trajanja i što zaista je vanvremenska.
Evo, pitala sam i Milo i Dušana, koliko se negde i kolege iznenade onim što radiš. Pretpostavljam da ste i vi negde u nekom bližem kontaktu upravo sa kolegama sa kojima radite, ali Tigar Tajerci je velika kompanija, možda ne znaju svi. Ovo je prilika da se pokažu ovi naši kreativni potencijali i mislim da ovo je jedan slobodan prostor gde ljudi mogu da istupe i hvala kompaniji koja je podržala to i osnažila ljude da se predstave na sebi svojstven način. Hvala Andrija, a sada ćemo čuti i da kažemo Dejana Cvetkovića, koga već znamo kroz umjetnost, kroz slikarstvo, ali sa nama je i Aleksandar Radojković. Mislim da nisam pogrešila prezime, imam dobro pamćenje, tako, ali najprije ćemo dati u stvari Aleksandru priliku. Vi ste se na izložbi predstavili kako? Ja sam se na izložbi predstavio mojim crtežima. Radim portrete, trenutno sam fokusiran na portrete i nešto crtam sve šta god mi padne na pamet. Šta god vas inspiriše? Šta vas inspiriše u stvari? Pa inspiriše me, ne znam, slike iz svakodnevnog života, neke pejzaži, neke situacije određene, ne znam. Koliko dugo ovo radite? Pa radim od malena, znači crtam od malih nogu. Svakodnevno, ne znam, odvojim bar sat, dva za crtanje. Je li to dobra prilika u stvari za odmor? Pa jeste neki vid odmora. Opuštanje, ne znam, bežanje od problema. A problema imamo na svakom koraku, to je svakodnevica. Inače, radite na kom radnom mestu? Radim na mestu mikseraša u Mix 2, od skoro. Inače, u Tigru sam 5 godina, od 2015. Dejane, vas ne treba posebno predstavljati. Je li bilo tu sad novih nekih slika? Vaš opus je ogroman. Da, ja sam za ovaj put odabrao neke slike koje predstavljaju Pirot i našu tradiciju, Ćilim, Ćilimarke, Nacional, onda Muzej Ponišavlja i tako, Mrtvu prirodu sa Testijom, znači ono što je sve pirotsko. Ovo je drugi put, znači da se mi predstavljamo pirotskoj publici kao Tigar Tajers Tig Art i mislim da će ova izložba biti tradicionalna. Verujem da hoće. Da li ćete se i mimo izložbe i onoga što se negde organizuje na godišnjem nivou, da li ćete okupljati ovako talentovane mlade ljude? Svi ste, da kažemo, pod jednim krovom, krovom Tigar Tajersa, ali eto, spaja vas umetnost, pesma, slikarstvo, crtanje i tako dalje. Pa, mi smo imali sa Ljubom Pejčićem jednog proleća, baš smo imali za decu, Tigrovu decu, znači, neku malu školicu u školi Sveti Sava, gde su bili polaznici tako deca od prilike negde uzrasta do 12 godina i gde smo učili ih postupno, znači, crtanju, slikanju i tako. Na kraju smo imali i malu školicu vajarstva u Muzeju Ponišavlja i mislim da je to jedno lepo iskustvo, a sada čujem i od drugih da bi hteli da se pridruže nama i da bude to malo masovnije. Znači, Zajić je najavio da bi hteo isto rad sa decom i tako. Verovatno će biti nekih. Jeste zadovoljni onim što ste mogli da kažemo i čujete i vidite ovih dana? Učestvovali ste i sami negde u organizovanju svega ovoga? Pitanje za obojicu. Ja sam zadovoljan, mi smo sad nadmašili sebe, znači ono od prošle godine. Svaka godina mora da bude malo bolja od prethodne i mi smo se baš potrudili ove godine. Zaista stiglo je 90-ak radova, od toga smo 70 izložili. Nismo mogli sve da izložimo jer je prostor ograničen. Ali hvala svima koji su dali svoje radove. Tako ćemo nastaviti. Aleksandar, učestvovat ćete i naredne godine, pretpostavljam. Naravno, moram da kažem da sam zahvalan našoj kompaniji koja nam je pružila ovo. Ovo je meni ujedno prva izložba do sada. Je li bilo treme? Jeste, bilo je malo, ali dobro, nije strašno. Hvala vam još jednom na ovom razgovoru, mnogo uspeha u radu i naravno mi ćemo i dalje pratiti sve ono što radite i vi kao Tigar Art, je li tako? Sada je novi Tigar Art i kao kompanija Tigar Tajers. Hvala još jednom. Hvala vam. Čuli ste, poštovani gledalci, predstavili smo nikada, naravno, dovoljno prostora za priču, ali, eto, još jednom ponavljam, ova izložba, ova postavka je dostupna javnosti još danas od 17 do 21 sat. Kompanija Tigar Tajers
potvrđuje svoju društvenu odgovornost iz dana u dana, ja ću iskoristiti priliku da najavim novu epizodu serijala Vantelesna oplodnja, šansa za roditeljstvo, i upravo u četvrtoj epizodi pod nazivom Podrška prijatelja sledeće nedelje, znači sreda 21 sat, čućete zašto je Tigar Tires društveno odgovorna kompanija.